znam više koliko dugo ovdje stojim, dok slušam kako liju kiše pod mračnim prozorima tvojim. Dušo moja, i kada krene, tako bih rado da se vrati. Ti ne znaš da je pola mene ostalo s tobom da te prati. Ostalo s tobom da te ljubi kad budeš sama i bude zima, jer ja sam ona nego i šta ima. Raj, ra, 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 ra. Nije to bol što lako prolazi, rane su to do vijeka. Ni luke, ni sidra, moja tugo, ni mora, ni polja, moja kugo, prazno mi srce ostalo. Si moje sve, tišine i hirove, moja bila. Ja kleo se pred ljudima da si moja sudbina, moja svila. Zvone neki sitni sati, izgubljeni lutaju mi snovi. Svi živimo neki život novi, a molimo stari da se vrati. Topolska 18, soba podstanara, njena vrata samo sećanje otvara. Topolska 18, na vratima piše, na staroj adresi mene nema više. Mene nema više. Zaključaj vrata i sjedi kad si tu. Ne idi noćas jer nisam baš pri snu. Malo je mjesta, ipak ostani rođeni. Ni Bog ni vino, ne mogu baš sve. Uvijek će biti onako kako je. Nekom će suze, nekom biseri. Veruj mi, rođe. Ubato, sve su mi moje uzeli.
Dobro večer želim, poštovani gledaoci. Koliko sam večera srećan, to ne mogu ni da sakrijem. Prosto sam izabrao, ma ne da sam izabrao dobro, nego sam izabrao sjajno. I uopšte neću da budem skroman kada ovako najavljujem ovaj početak, poštovani gledaoci. Četiri divna vokala i ovo što ste čuli upravo malo čas je i pokazatelj kako to oni rade, a čućete ih večeras još dosta puta. Malo ćemo mi i da popričamo, pitaću o njih šta oni rade trenutno, ali su oni ovdje uglavnom zbog muzike, pa neka nam usput nešto kažu još i neku lepu i pametnu. Ali pre toga da vas pozdravim, ova emisija Pred Fajrom sa Čomorom, poštovani gledalci i svi vi koji nas pratite i na prvom i na drugom kanalu BN Televizije, subota 21. Evo ovdje kaže kako se zovemo, pitaću ja moje pevače šta rade na Fajrontu. A emitujemo se i nedeljom u repriznom terminu 14 sati i 15 minuta. Dobrodošli uz ovaj orkestar koji večeras će da bude pratnja narednih mjesec dana, poštovani gledalci. Izabrao sam orkestar Marka Đukića. Marko, dobroveče, dobrodošao. Poštovanje tvojim kolegama. Lepo ste ovo na početku odradili. A umete li vi ovako još nešto sami da osvirate bez pevača? Ajde da vas čujem nešto, da čujem odmah. Izvolite. Dobro, Marko, hvala. Ovo na početku je bilo dobro. Ja ću da pozovem sve gledaoce koji nas prate i putem satelita i u nacionalnoj mreži da nas i zaprate, što da ne. Mene ako nađete negdje na nekim društvenim mrežama nije loše i da me zapratite, ali zapratite orkestar Marka Đukića i zapratite sve moje pevače večeras jer su sjajni vokali. Uživat ćete, kada nemate neku lovu da pozovete na neko veselje, upustite brata YouTube i slušajte i bar neki klik im dajte tamo i uživajte u dobroj pesmi pred svega. Dobro večer, dobro mi došli. Hvala, bolje ste našli. Toliko volim kako pevate i toliko sam sretan i toliko sebi učinim zadovoljstvo. I to stalno govorim negde, ja zovem samo energetski meni dobre pevače koji mogu da me usreće, da bi bio gledan i da bih ja bio dobar. Vi jeste u toj grupi. Hvala puno, nama je čast. Eto, imate nekih pesama novih, imate i starih lepih i zato sam tu večeras da sve to podelim sa mojim gledalcima. Ono što želim samo da kažem za početak, poštovani gledalci, uz ove lepe kavere koje smo čuli, imam i neku preporuku mojih prijatelja iz Ciriha, iz Švajcarske, poštovani gledalci. Ukoliko vam treba neki estetski zahvet, treba će recimo, ne znam da li rade oči, treba će neka operacija. Pored stomaka mogli bi malo da se uradi i na dioptriji. Swiss Center klinika se nalazi u centru Ciriha, najmodernija je klinika opšte i estetske hirurgije u Švajcarskoj. Ukoliko se odlučite da uradite nešto zdravstveno neophodno ili recimo estetski zahvat po želji na vašem telu ili licu, imate sljedeće opcije. Hirurški zahvate recimo na venama, operacija hemoroida i kile, ginekologija, sve vrste operacije u oblasti maksilofacijalne i estetske hirurgije. Važno je da napomenemo da mnoge operacije od ovih navedenih plaća socijalno osiguranje, tako da socijalno i zdravstveno, ukoliko imate potrebe, i preko socijalnog i zdravstvenog možete to da rešite. Saslušajte pažljivo. Želite da uradite recimo korekciju nosa, lica, očnih kapaka, usana, grudi, stomaka, liposukciju, kako sebe vidim u svakoj navedenoj.
Dobro, dobro. Zakažite termin u Swiss Center klinici u Cirihu i to možete da učinite i na našem jeziku. Očekuje vas ljubozno osoblje, tim vrhunskih lekara, stručnost, diskrecija. Diskrecija je sigurna, budite bez brige, pogotovo ako ja saznam ko je tu. Na ekranu vidite brojeve telefona, pa ukoliko želite da ih potražite, slobodno to učinite, imate njihov sajt i dok vi to pretražujete, dok se ja samo malo dogovorim s pevačima šta će da mi pevaju, evo kratkog epitoga. E, dobro. Posle kratkog EPP-a treba malo da porazgovaram sa gostima. I obično ja ne pripremam pitanja, niti znam šta ću, nego kad ih vidim, meni se nekako otvori ovde nešto i onda svašta nešto pitam. Ali neću više da budem nikada provokativan, to sam sebi rekao, i neću da budem bezobrazan. Zato što mislim da to sada već više nije ni moderno, više da je tumač, ali tako negde. Se slažete sa mnom, da je negde ono kao kopaš po tuđoj intimi. Pa šta me bre zanima, Aleksandar, s kim spavaš, s kim se šetaš, s kim... Pa nije tako. Znaš, razumem da to mnoge interesuje i da to negde zanima, ali ajde to čeprkajte tamo sami, tražite kod mene, će da pričamo samo o dobroj pesmi i o tome koliko znaju da pevaju ili ne znaju. I ovi što ne znaju mogu nekada dođu uz dobar honorar, što da ne. Meni se to sviđa. Ja ti se sve dopada. Ništa ti to ne bi dirala. Ja ne bi ništa ovde dirala. Čekaj, Sandi, ja malo prečitam i ti kažeš, jao, sve si se pronašla. U čemu si se ti pronašla kad su estetski zakon? Pa sve si top. Šta tebi treba? Pa hvala na tome, ali sa žena ko žena. Evo, momci, kažete, ili nije tako, vi ste mlađi? Tako je. Hvala, lepo, ali žena ko žena, uvek nam nešto fali. Aleksandrice, ti si toliko, u poslednje vreme prvo si se prolepšala, izuzetno. Ajde da ne kažem sad to poslednje vreme, ali recimo možda par godina si odjednom, ono baš... Da, odjednom si se valjda nešto otvorila, da li si nekako se osvestila u smislu ne samo glasa i mogućnosti koje ti imaš pevačke, a velike su, ozbiljno su velike, nego si nekako i u tom smislu... Sam poznanjem. Jel da? Nekako odrasla sam, naučila sam kroz ovaj posao kako treba da se ponašam, opustila sam se nekako i promenila sam boju kose. Pa dobro, da, to bih pevača, sad više ne možda popamtiš ono koja je kakva boja, ali nema negde, znaš, prepoznatljiva. Jer se ne plašite da negde gubite na prepoznatljivosti u tom smislu? Ne. Ne, jel da? Ne, ne, ne. Ja mislim da naš glas je najbitniji i da ako tu nisi prepoznatljiv, daba ti se. Ugasi se u kanalu ti, brate. Ako te ne čujem, da, tačno tako, Aleksandra. Ognjen, ili ti baš imaš nešto novo pa si mi došao ili nisi ništa? Tako je, da. Nova pesma sam izbacio pre nema mesec dana. Radili smo sa Saškom Nikolić. Zove se Kilometrima. Pa, Bože zdravlje i mogu da najavim... Čekaj, to u Sašinu maniru ili je to neki zabavnjak ili to je malo ipak koketiraš i sa ovim... Nije baš zabavnjak. Nije, pa zato kažem zbog Saška. Malo neki etno pop, nešto tako ide. Ja sam hteo da vuče još više na etno, ali nije dao Sašku, kaže. Nije dao, pa dobro negde. E, čekaj, sad mi pade napad. Evo više, ja ne znam šta ću, ali je ovaj, pošto znam dosta o svima vama. Negde sam ovaj, ti pevaš, ako se ne varam, u operi, Skopskoj operi. Tako je, ja radim tamo. Zaposlen si tamo? Da. Pazi, jeste, znam, sećam se, zvao sam i Svilara, pa sam mislio negde da vas klopim zajedno, kao i dva operska pevača, onda sam se ipak odlučio da mi dođu malo ovde žene, da mi ulepšaju, a Svilar nek ostane da peva u drugoj emisiji. Operski pevači, Baška, večeras nećemo o tome. Jesu dobre plate u Skopskoj operi? Pa, solid. Korektne, jel da možeš li da živiš ili moraš da dopunjavaš? Pa, ne znam, ja iskreno, prva moja ljubav je pop muzika, tako da završio sam opersko pevanje i sad za sad sam u operi, ali, Bože zdravlja, planiram da se selim u Beograd, to već sam najavio davno, tako da, to me sad kočilo, opera. Dobro, ako ti treba neki stan za izdavanje, javi se. Dogovorit ćemo se. Ima kočike. Sad su kapaciteti popunjeni, ili dok ti dođeš? Oslobodit ćemo za tebe. Šalim se malo normalno. Šta sam teo još ognja? Dobro, vratit ću se kasnije, nije važno. Da pozdravim Vanjicu koja je blistala i čitao sam neke silne natpise i posle svadbi, znaš ono, oni hejtera, toliko su me nervirali. Jeli mi džigericu, ja ne znam gde su tebi, meni su džigericu pojeli. Pa nisam puno propratila, iskreno ti kažem, tako čuvam sebe do nekle. Bravo. Znaš, neko hejtuje veselje, neče. Pa dobro. Pa misli, stvarno, koji trebaš mozak da budeš i znaš, da komentar, kao sad, da li je venčanica ovako, pa brate, mladi se dopala. I to je dovoljno. I to je najbitnije, jesno. Venčanje, brate. Najbitnije da se meni dopada i mom suprugu. Tako je. Svako ima svoj stil, svako ima pravo i da mu
se sviđa i da mu se ne sviđa. Ti komentari predstavljaju tog nekog koji je komentarisao, tako da ja to tako shvatam. Znaš koliko je meni trebalo da to shvatim? Evo, tolike godine, ozbiljno ti to, Vanja, govorim. Potrese me opet tako, sad više malo ne za mene i ne toliko, valjda zbog mojih godina i staža i nekih starosnih, su malo kao obazriviji, ali me nervira kad znam vas, decu, i znam vas, mlađe, koji to tako dobro radite i onda kad čitam to tako, pa joj bi se sad umešao. Pa jeste, u suštini najviše boli ta nepravda, jer nas znaju ljudi i znaju kakvi smo i onda neko komentariše ovako ili onako što veze nema sa istinom i onda u suštini to, što se kaže, boli, ali ja stvarno čuvam sebe. Prvo, niti me interesuje da čitam, dovoljno mi je da ja poznajem sebe, što se kaže, i moji najbliži. Ne možemo svakom da se svidimo i to je fakat i to je, mislim, onih ima hejtera, hejtuju i Novaka Đokovića, čoveka koji nas najlepše moguće predstavlja u svetu, pa šta sad, mislim, moramo se pomirimo s tim i to je sasvim okej. Mogu bi ja mnogo od vas da naučim, zato vas i zovem ovde. Ozbiljno ti kažem, pa stvarno... To je sasvim okej. Mislim, prvenstveno, kao što sam već rekla, ti komentari predstavljaju nekog drugog i to... Konkretno to koji komentariše, znači njegovu vaspitanje, kulturu i tako dalje. Kakva li je to duša nesretna kada ima potrebu da sedne za kompjuter i da kao sad nekom nešto piše? Stvarno je negde to... Ja ne bih imala vremena da... Da, bravo bre, idem bre, idem pijem kafu u restoran, negde sedim, opet mi je to pametnije nego... Apsolutno, apsolutno. Da ne kažem, pročitam knjigu. Jer bih lagao. Neću da lažem moje gledalce. Apsolutno. Tako. Fatmir, moj dobri, ti si svaku sezonu kod mene ovde po jednom, zbog tvog glasa sjajnog, zbog toga kako ti to radiš. Pa da, ono je prestalo to biti po jednom, iskreno ti kažem. Ja se baš često vozam ovamo kod tebe, ali... Pa šta je to često? Jednom u sezoni, jednom godišnje, je to često? Pa jednom najmanje. Pa, ja ne znam, jesi bio više. Nemoj da udarimo restrikcije. Dešavalo se, dešavalo se. Ali nećemo nebitno. Nikad ne možeš da ih imaš, zato što ja volim bre pevače. I onda kad mi to negde, znaš, sklapa mi stilski. Nekako se, znaš, začude mnogi kad zovem goste, na koji način i kako to radim. Znaš, suludo to nekad nekome izgleda. Sećam se, to stalno pominjem, ne znam, Živkica i Petar Graš. Pa sad vidi ti kako to donese gledanost. Znaš, svi se krste i pitaju kako je moguće. Moguće. I večera se nadam da ću imati dobru gledanost, jer ovo su sve vokali koji opasno pevaju. Šta te dok malo čas, pa se sad vratila moja misao. Ognjen, jel ne bojiš se da ta postavka, sad ja to nisam baš stručan, laički govorim, da ti ta postavka klasičnog pevanja opere i ova ne pokvari... Ne pokvari neko stanje tu nešto u glasu ili... To mi samo pomaže. Pomaže, jel? Pomaže mi dosta u popevanje, tako da ta tehnika iz opere mi je samo... To znači da Aleksandrica može da bude operska pevačica? Pa što da ne... Teško. Ako bi što... Posticipela ne bi ona tu ništa dirala. Ja ne bi to da radim, ali još malo kažem, Bože zdravlje, pa evo mogu da najavim da polako... Spremam neki album sa Saletom, pa Bože zdravlje, vidjet ćemo, nećemo da to da bude brzo. Onako kao radi reda, radimo dobro na pesme, biramo pesme i prebacujem se skroz u pop muziku. Tako da opera će mi bude daleko... Ako slučajno to nešto ne prođe, imamo neke veze i u Beogradskoj operi, pa ćemo da te gurnemo i tamo. Ovo je tako da nije ni to stoji. Pored onog stana. Sve može. Znači, obratiš se u agenciju Čomora, sve. I za devojku, što ti nađem neku devojku, ako treba, Beograđanku, da te uselimo, da ne moraš da plaćaš kiriju. Mislim da je to nekako lakše. Marko! Jel možemo mi da sviramo nešto večeras? Da pevaju pevači? Ne znam što si rešio, ko će prvi, ali kogod? Ognjen, pa ajde opreski pevaži, to čujemo.
i bili mila majko ti, le, le, le. Što si srekna zvezda stvorila, jaske sveta majko kako sjaj. Da te ne izgubi. Thank you.
Brate, kaže kako uđeš u čašu, kako se napiješ. Eto, kako... Kako ljudi osjećaju muziku? Kako neko, u stvari, znate li ljude koji ne osjećaju muziku? U ovom smislu da ih ispuni, da ih napuni energijom, pa i da popiju, što da ne. Aleksandra, znaš neke takve ljude? Koji ne osjećaju? Da. Pa ja ne znam, uglavnom svi osjećaju. Negde u tvom okruženju su ljudi koji da, vole, ti se da, susreći vole, sa njim. Da, da, ali da. Negde ste, pretpostavljam, i vi ostali, ajde, možda je glupavo pitanje, ali ja znam, recimo, u mom okruženju da ima nikog ne dotiče, znaš, ono, imam nekih drugara koje, da, ozbiljno. I ja onda sam šokiran, se onda nađem, rekao, Bože, da li sam ja normalan, razumeš? Jer znate vi takve? Pa, ima ljudi koji ne osjećaju, ali sva sreća, to je mali broj. Tako je, manji procenat. Apsolutno ima ljudi koji ne osjećaju muziku, ali muzika je stvarno lek. Može da jako lepo raspoloži čoveka, može da... Može da ga baci u kanal? Može i da... Ozbiljno. Pa jeste, pa može. Može i da ga rastuži. Kako ti rekla? Da rastuži. Jako lijepo i rastuži. Tako je, tako je. Sve zavisi od emocije i šta slušamo i na koji način. Sve se slažem, apsolutno. Baš me zanimalo, rekao, da li ovi moji neki nisu normalni? Rekao, da im kažem da nisu. U manjini su, pa da, tako, da. Da. Ali su dobri, ovako duševni su. Pa ću da im oprostim, nije ni važno. Aleksandrice, hoću da pitam, sad da uvedem, zato što hoću da čujem i pesmu Cipele večeras. Znaš, Fatmira sam ja doveo, pošto malo pre se žali, kaže, bio je malo češće. E, sad ćeš da pevaš, pa ćeš da odmoriš, posle toga neću zovem dve godine. Ja nikad nisam došao ovdje da pričam, svakako. Ne, može malo da se nešto kaže. Vi, momci, spremite cipele. Ne znam, svi ste u patikama večeras, mogli ste neke mokasine ozbiljnije. Ali valjda vidjeli voditelja, pa isto. Šta sam teo? Ništa oko svega što znamo što se tiče Cipele, nego me sad zanima koliko kada pevaš Cipele i sada, da li su ti pregledi više validni, ajde, nije ni važno, ali ima ih, pretpostavljam, dosta i koliko ti veruju i negdje sad smatraju tvojom pesmom ovu Cipele ili prosto to sad kao i ove kavere što se snimaju, pa svi sve pevaju. Svi sve pevaju, tu nije bilo neke... Jer ja to tako sam negdje i doživao. Da, nije tu bilo neke loše namere uopšte i ljudi to ne doživljavaju stvarno tako. Bukvalno traže, ajde, Cipele. I to je to, mislim... U celoj priči, evo, ajde da malo, kada smo već to načeli, i negde hoću da stanem, mogu ja kao novinar da kažem, a ti se složi ako misliš da je u redu. Mislim da su to negde moje kolege malo više pravile oko toga frku, prosto je bilo zanimljivo i interesantno, ne mogu da kažem, to bi to puni novinske natpise, onda one klikove također, ali negde zaista danas ako se malo sluša muzika, vidite da se kaveri snimaju i da ti hitovi, nema ih baš tako i retko se pojave, ovo jeste veliki ozbiljni hit koji se pojavio i što da ne. Što da ga ne pevamo i... Mi smo želeli da samo jednostavno pesma opet oživi, da se vrati na digitalne platforme i to je to. I to je sasvim to. Evo, Fatmir je snimio, pomozi mi Fatmire, ti si također snimio kaver Cipele sa ovom mladom devojkom. Kako se beše, Lara zove? Lara Vukčević, jeste. Jer Lara je bila kod mene, to je ona Crnogorka beše. Jeste. Mi smo radili kaver sasvim slučajno. Ja sam negdje bio u prolazu kroz Podgorcu, zvali su me da uradimo taj kaver. Ja sam pjesmu usput učio u autu, nisam uopšte, ona je izašla prije toga nekih možda 10-15 dana. I snimili smo, ja sam to toliko nonšalanta nešto, bio sam u Starkavu, u nekom šorcu, bez je, pošto sam s mora išao. I da je na kraju, pa vidi, s obzirom da je to jedna od onih pjesama koju nisam uložio ništa, dobio sam mnogo, iskreno. To je trenutno najgledaniji kaver na Balkanu, ima mislim 32 ili 33 miliona pregleda. Jer stvarno to, ajde mi recite, je to istina. Aleksandra, evo ti se slažeš, jer to je istina? Jeste. 30 i nešto miliona da pogleda, pa ko to klikće, gde su ti ljudi? Stvarno, evo, znaš, pa nema nas toliko, brate, sa ovog prostora, da bi negdje to odgledali. Znam da niste sigurno ulagali u pesmu i da niste vi sponzorisali, da bi to sigurno niste to... Ali drugačije su izneli, sećam se ja baš kad su oni snimili to, drugačije je to bilo i svi smo stvarno slušali. Mislim, iskreno. Jeste, da. Ta mala odlično peva, bila mi je jednom ovdje. Ona je, mislim da je završila školu, učila pevanje kod malog,
kod Alibabića. Ovo više on nije mali, jel da nije on više mali. Ajde kad sam pričao o toj pesmi, ajde da vas čujem ovaj, pa da dignemo te milione na još jedan pregled preko. Ne, fali. A ja ću malo da sednem, da uživam. E, dobro, da čujemo sada nešto, pričali smo na tu temu oko novih pesama. Ognjen je uradio jednu novu pesmu, reče ti Saško Nikolić, je li tako? Tako je, Saško Nikolić. Kako se zove pesma? Kilometrima. Kilometrima. Imaš mikrofon, izvini, ja baš gledam držiš ovaj. Ajde čujemo tu pesmu. Ajde. Izvoli. Kad druga žena želiš miran dom, doručak u krevet, ja onaj ludak koji u kafani pravi lom. Dođe ujutru u devet, gde su ti oči bile? Idi, idi, idi. Kilometrima, daleko sam ti ja od ljubavi, lepa ženo. Kilometrima, daleko sam ti ja od vernosti, mene nemoj, sve što dotaknem ovim rukama sve u jednom trenu srušim. Nije meni još takva rođena da ne da da ljubav ruši. Može sreću da ti da, krasno je da volim, davno je jednom ovo srce jedna ranila, pa svaku zavolim, gde su ti oči bile? Idi, idi, idi. Kilometrima, daleko sam ti ja od ljubavi, lepa ženo. Kilometrima, daleko sam ti ja od vernosti, mene nemoj, sve što dotaknem ovim rukama sve u jednom trenu srušim. Nije meni još takva rođena da ne da da ljubav ruši.
nevinosti, mene nemoj. Sve što dotaknem ovim rukama, sve u jednom trenu srušim. Nije meni još takva rođena, da ne da da ljubav ruši. Se noge odsjeku i kada izgubiš tlo pod nogama, kad sve što si imao možeš da baciš niz rijeku, ko da si živio na teškim drogama. Od kad smo se upoznali kao da me pola fali, ti si već bila udata. Či prvi puta već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav, volam jednu kao
osjećaj da su oživjeli snovi. U kratkom spoju sam, evo već danima. Prošli životi nas bole i kažu pozovi. Već smo se voljeli ko u romanima. Od kad smo se upoznali, kao da me pola fali. Ti si već bila udata. Či prvi puta već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav, vola vjeru, kad nam se duše opet sretnu. Vidim ti oči prvi puta već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav. Znam te život cijeli, za mene sačuvaj tu ljubav, bola vjeru, kad nam se duše opet sretnu. Vidim ti oči prvi puta, već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli, za mene sačuvaj tu ljubav, bola vjeru, kad nam se duše opet sretnu. Rušila ti nade, rušila ti snove, otkad sam se rodila. Šta ja mogu, mama, kad me hoće tama, pravim loše izbore. Boriš se za mene kao zver, a ja uvijek biram kontrasmer. Mama, znala sam, mama, znala sam, da me ne voli, da budala sam. Na te usne gladne, opekla sam se. Na lepotu lako posekla sam se. Njega čekala, nikad zaspala. Za njim plakala, sebe lagala. Najbolje muškarce slao mi je Bog. A ja uvek dajem se za pogrešno. Iza mojih koraka. Šta ja mogu, mama, kad me hoće tama. Pravim loše izbore. Boriš se za mene kao zver, a ja uvijek biram kontrasmer. Mama, znala sam, mama, znala sam, da me ne voli, da
sam za njega čekala, nikad zaspala, za njim plakala, sebe lagala. Najbolje muškarce slao mi je Bog, a ja uvek dajem se za pogrešno. Moramo i na te reklamice malo, jel da, ovaj, i to smo morali da vidimo, ali ono što moram također, poštovani gledalci, da učinim kad bi dolazi Makedonac, to obavezno tražimo Zajdi, Zajdi. Poslednji put je bio Đoko Jović ovde kada je otpevao Zajdi, Zajdi, razvalio je. Znači, sad nisu to ovih 30 miliona, ima nekih hiljada, ovaj, nije ni to loše. Meni su kanal uzeli, znaš, ono, kao i mnogima, jeli, na Grandu, preko 200 i nešto hiljada, pa se sad mučim s ove nekoliko hiljada, ali ćemo to da stavimo da odgledamo. I ne budem i rušiti taj kanal. Neću, naravno, neću. Da znam ja. Momci, može ovaj Zajdi, Zajdi? Može, Marko, dođi ovdje, Marko, ajde. Pa dobro, čekaj, stani, sad mi pade na pamet. Pa ovaj, kod mene to tako, Marko, ide, pa sad ako ti bude prijelo, ti ostani i zadrži se kod mene, ako ne, šta da ti kažem. Evo da pitam pevače, pošto pred Fajron, znaš, obično ovaj, oni ispunjavaju želju. Ostani tu. A šta je za vašu želju? Šta, Aleksandra, šta ti voliš da čuješ na Fajrontu? Da ti otpeva Vanja. Pazi sad, a ti ćeš Vanja ovaj, posle ovaj, obrnuto. Joj. Ajde, sad je nađe. Sinoć smo imali ozbiljne fajronde do jutros, pa nismo baš nešto za pesmu. Koja je bila na fajrondu? Pa i ona i ja smo bili. A zajedno ste bili? Što ste pevali? Ajde sad jednu. Pa svašta, ja volim Vanju kako peva na grčkom, ali dobro, sad ne mogu da eksperimentišem i da je teram to da peva. Dobro, ne znam da li Marko moj svira grke ovaj, on je više za ovu domaću. Šta je ona poželi? Zilevo, zilevo, eseno poga pao, kjela trevo, zilevo, muli piske da spao, kje horevo, zilevo, ja ti ako ma celo na gapo. Zilevo, zilevo, ezero poga pao, kena trebao,
Tako je, Vanjice. Kako se kaže beše hvala na grčkom? Evkaristo. E, dobro. Šta je Kalispera? Dobroveče. Dobroveče. Dobar dan. Kalispera. Evo nastavljamo Kalispera. Pazi sad, dođi vamo, ne budu da pričate, bre, niste u kafani, bre. Ovo jeste, ba kakav dogovor, ovo je Fajron, bre. Na Fajron tu smo razulareni. Snijeg pade na behar na voć. Mora li ta? Može. Bravo, Fatmire. Bravo, evo ljudi. Da ti kažem, ovo mi diže rejting, garantujem. Znači, vidjet ćemo ove rezultate. Daj mi, molim te, Aleksandrice, ostali, evo... Sad ti dolazi nešto, naravno nismo se... Ja, kako ja? Ja voli, duša voli, ali ne zna. Čekaj, za Fajron ti posao. Ja, pa za goste. Sad ćemo kući pa da teram. Još malo treba mi ovaj finish, pa ću posle. Daj mi jednu cecu. E, čekaj, ovaj... Aleksandra, ti pevaš Opasto i Maletićku, pa ćeš to kasnije da mi otpevaš, evo, Sviće Zora, može ta? Može. Ali cecu sada, evo, da bo. Ajmo sad cecu. Kupi mi kartu u jednom smeru, al uvek ima u ljubav veru. Ne znam. Dobro, ovdje smo sada stali malo samo da ovaj, hvala ti Marko, ovaj, možeš sada na poziciju, još ćete mi da svirati. Ko to daje, a daj aplauz orkestru, treba. Čekaj ovo, Aleksandrice, u Beogradu kad nastupaš prvo i gde? Jel znaš unapred da dođem da se utepam, što kažu, sad žargonski pričam, pa nisam, da se nagradim. Hoću da dođem. Skoro. U klubu Narodnjaka, vidjet ćemo sad kad će sljedeći da bude. Ajde, javite. A to obavezno da već. Radojim se, znači, to važi i za vas kad budete negde u toj nekoj blizini mojoj do jedno 150 km. Javim. Da preguram, toliko mogu. Uživao bih uz vaše pevanje i znam da će i mnogi. Tako da, eto, tu vas držim za reč. Ono što želim za kraj da vam kažem, hvala vam mnogo. Volim vas, to sam rekao na početku, sad vas i ljubim i
I sve imate kod mene otvoreno kad god i šta god treba. Hvala te, nemoj samo lovu da tražite. Tu sam tanak, znači, slabi su honorari, ali pozajmit ćemo, nije problem. A ja baš mislila sad da te pitam. Da budem žiran, mogu. Mogu. Ja mislila za stan neke, ako može slučaj. Za izdavanje imamo. Za izdavanje imamo. Za izdavanje imamo. Spustit ćemo Kiriju vama. Hvala vam puno, ljubim se. Malo se šalimo, poštovani gledalci. Još jednom, hvala svima vama koji ste i ovaj put bili sa nama. Ovdje mi je nešto napisalo što treba... Aha, napisali su mi da treba da kažem da. Znači, subota, to sam već je negdje rekao, 21 sat i na prvom i na drugom kanalu. Posle serije Južni vetar idemo upravo pred Fajrom sa Čomorom. Nedelja repriza, za kraj jedna lepa žurkica. Uživajte i do gledanja, budite uz BN televiziju. Hvala vam, ljubim vas, izvolite. Hvala tebi. Još sam veran, tebi mogu.
da ti kažem nešto još. Ostani, ovaj dan je bio loš. Ostani, da ne budem više sam, jer je tuga sve što znam. Pričaj mi, makar bajke bile to. Pričaj mi, ti ćeš otjerati zlo. Pričaj mi, nek me umire na čast tvoje ruke i tvoj glas. Ti si jedina od svih koja dođe kad nam treba. Ti si sunce moga neba, tebi mogu reći sve. Ti si jedina od svih jer mi mogu reći sve. Ostani, ti si ista ali znaš. Ostani, da mi opet snage daš. Pričaj mi, nek me umire na čas. Tvoje ruke i tvoj glas, tvoje ruke i tvoj glas.